civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Ako nešto je pološe od ova prokleta pandemija, toga što sigurno je ta totalno valkana infodemija. Ako nešto je porizično od širenjeto na koronavirusot, što je mnogo teško da se zamisli u ovije denovi, toga što je sigurno naše to ostanuvanje bez makedonskata i bez evropskata idnina. Će bude mnogo rizično ako ostaneme bez parlament, bez instituciji na koji će možeme da im se obratime za pomoć, za podrška, za odbrana, za bilo što. I se razbira. Živejeme od denovi koga stanova mnogo zdodevno. Zdodevni se slabite izgovori. Zdodevni se site kukumjavčenja okolo toa koliko se site zagriženi za javното zdravje, za zdravjeto na ľudjeto, za životot na ľudjeto, a vo isto vreme imame teretana, kafana, bajraci, iftari, litiji, mitiji i taka natamo. Navistina se slabi izgovorite da ne se odi na izbori. Navistina je veke stodevno da gi slušame site izgovori za toa deka treba da se ispolni ovoj ili onoj uslov. A ODIHR, koja će dojde ODIHR i koji će go napiše svojot izveštaj, duri toga ške vidite kako ekspresno ke stanat predavnici i platenici. Toliko od mene za deneska. Se gledame utre.